Ćao ljudi, moje ime je Marko. A ja sam Kaća. I vi gledate Mlade nomade u ekspediciji od Beograda do Maroka. Prošle godine smo prevaredili kombi u kuću na točkovima. I sada smo na putu od preko 15.000 km kroz Evropu i vrh Afrike. Došlo je vreme da se vratimo na stari kontinent i osetimo magiju juga Španije. Uživajte! To je to. Vratili smo se u Španiju, sutra nam je trajek za Evropu. Sad smo u Seuti, dva meseca Maroka iza nas. Evo ga, Vince, lagano. I ono, neki evropski standardi se vraćaju. Dobro iz Seute, idemo da pokupamo šta da nam treba. Sratili smo pumpu da napravimo gorivo, zašto je u Seuti najjeftinije gorivo na celom putu. Trajek nam je negde oko pola, tri popodne, ali svakako mi moramo da dođemo ranije zbog ukrcavanja vozila i svega toga. Tako da ništa, današnji dan će nam proći praktično u putovanju. Juče smo prošli granicu, nije bilo gužva na granici, ali nismo mogli da dobijemo drona nazad, pa smo se zadržali malo i tako. Tako da, eto, pičemo dalje, kad ona nas zove. Trajek nam je inače u pola, u 40.30, pola 3. I prošli put kad smo dolazili, jeste bio pik sezone, ali je bio haos, gužva, čekali smo 4 sata da se ukrcamo. I naučeni tim iskustvom, kao, ajde dođemo danas ranije. Dođemo danas ranije, nema nigde nikoga, nas ukrcaju u trajek koji je sad ide u pola 12. Oko, upudajte što čekate. Tako da stižemo u Španiju u 12 i 15, pola 1. Trajek kreće. Može se i okupa. Stvari kojima smo se najviše radovali jeste pranje veša u veš mašini i mogućnost pranja kombija na puškama. Ovo je ono, dobrodošli u Evropu moment. Prošao je jedan dan kad smo ušli zvanično u Španiju, ali aj danas smo prešli u Evropu. Mislimo da možemo da kažemo da smo živeli dva meseca u Maroku. Mislim da je dva meseca dovoljan period da možemo da kažemo da negde živiš. I shvatili smo Maroko u svakom svetlu. Znači, znamo šta se dešava u najmanjim selima, znamo šta se dešava u gradovima. Šta se gde jede, šta se gde kupuje, šta se gde pravi, od čega žive, kako, na koji način da, žive. Pričali smo sa ljudima koji su školovani, završili škole na, ne znam, Americi, Kanadi. I opet na drugu stranu pričali smo i sa čobaninima i ljudima koji žive neki tako onako jednostavan život. Koji ne znaju da čitaju, ono, koji nisu išli u školu. Mislim, potpuno da. Prosto je, bukvalno ti neki momenti su bili kao da smo se vratili, ne, 50 godina unazad. Maroko je, evo, ponavljamo, posle dva meseca jedna jako bezbedna sredina. Jeste. Mi ni jednom trenutku, ja mislim da je mnogo, da su veće šanse da će nas neko, ne daj Bože, opljačkati, obiti nam kombi ili šta god, dok smo u Evropi, u velikim gradovima, mali mesima ne verujem. Ali ovaj Maroko za ova dva meseca ni jednom trenutku nije postojao momenat da smo bili u fazonu
ovo je malo neprijatna situacija ili možda, možda eskalira u nešto što ne bi želeli. Stvar je u tome što u velikim gradovima ljudi znaju da dolaze turisti i postoji 1%, ja mislim da je to bukvalno 1% ljudi koji počne da vas davi, u smislu hoće da vam proda nešto, da vas navuče na nešto, da platite nešto. Mislim, da platite nešto reda veličine najviše 10 evra, ono, ali to je, i to je malo naporno, ono. I to, ali, i to može se odbije, nije to problem. U malim gradovima se ljudi javljaju, ali sa najboljom namerom. Znači, niko ne pokušava ništa da ti proda, niti neku foru da ti napravi. Svi pokušavaju da ti pomognu, svi pokušavaju nešto da ti poklone, da te pozovu da dođeš na sajt, da pozovu te na kolače, da ti nešto daju. Znači, potpuno su drugačije sredine velikih gradova gde ljudi znaju da dolaze turisti i drugačije sredine malih mesta. Maroko čine ljudi, to je definitivno. Znači, to je, koliko god da smo različiti, mnogo stvari su nas naučili, ono, pogotovo ti ljudi iz manjih mesta, ono, ti koji vode jednostavniji život. Znači, toliko pozitivne energije u jednom čoveku koji nema vodu, znači donosi vodu kilometrima daleko sa nekog izvora, koji živi većinu godine sa ovcama na brdu. Mnogo je teži život, definitivno ruralnija su mesta, mnogo nego kod nas. Ogromne su razlike severa, juga, arhitektura, priroda, ljudi, izgled ljudi je drugačiji. Yes. Arapi, berberi, preko Atlas planina, nošnje, garderoba, isto tako različite su i prodavnice, u smislu negde postoji neka hrana, ovamo ne postoji ta, ovde postoje ova ulja, ovamo ne postoje. Imaju jaku kulturu zanata i generalno pravljenja stvari i ono što, znači, zavisnosti od regije, neke stvari postoje, neke ne postoje. Znači, ne može svuda da se kupi arganovo ulje. Nema svuda istog hleba, nema svuda istog voća. Zavisnosti od regije, različite stvari mogu da se kupe, različite stvari mogu da se probaju i različite stvari oni koriste. Neverovatno je. Ovo sada nazad Evropa nedostajala nam je. Mislim, nedostajala nam je neki ono... Pasivno nam je nedostajalo. Nismo bili u fazonu kukama za Evropom da nešto nam je neprijatno, da. Ali prosto u nekom trenutku potičemo iz neke drugačije sredine, modernije sredine i neke stvari nedostaju. I divno je da se izađemo iz takve zone komfora, zato što onda počneš da ceniš to više malo, a opet sa druge strane mnogo lepih stvari smo naučili. Ono. Mislim da smo samo još bolji ljudi nego što smo bili posle svega ovoga. Tako da ništa, sada ostaje mjesec i po dana još otprilike sad gore dole, vidjet ćemo Evrope, jesen u Evropi. Bogatiji smo za jedno ogromno iskustvo i jedno ogromno znanje o nekoj novoj kulturi i drugačijim ljudima i drugačijim načinu života. Tako da ako se opredelite za Maroko, tu smo da pomognemo, da predložimo, preporučimo. Spavali smo duže i to boga mi baš duže, iako sunce ovdje izlazi dosta kasno, 8:15. I probudio sam se kad je bilo izlazilo, pošto izlazi sa mora, što je baš lepo. I probudio sam se, tuklo je ovdje baš po zavisima, zavisama neka narandžasta boja. Mislim, zvonu, da li da ustanem da vidim ovo, sigurno je lepo. Međutim, stigao nas je očigledno ono, umor i stres od prethodnih dana. Idemo u Malagu. Da vidimo kako izgleda ta civilizacija zapravo, pošto ovo ovde je malo van civilizacije. Još uvijek nismo zašli ni u jedan grad, tako da evo, prvi grad, Malaga.
stvarni sunce izlazi 8.15, tako nam je baš teško da se budimo ujutro nešto ranije. Ustali, bukvalno doručkovali i krenuli i evo nas, stigli smo u Granadu. Danas je plan da budemo u Granadi, sutra idemo u nacionalni park Sierra Nevada. Iza nas je ta čuvena Alhambra. Granada i ceo jug Španije je bio čak od 13. veka pod arapskim carstvom, ne znam kako se tačno kraljevstvo zove. I Alhambra je najbolji prikaz arapske arhitekture, ali Granada kao Granada jako je lepa, uske su ulice, cvea je crvena. Čak verujemo da je još lepša zimi kada se vidi Sierra Nevada koji ima se bele snegovi, a ovde od crvene zidine. Baš delo je dobro. Ujedno je jako veliki studentski grad. Grad ima 220.000 stanovnika, a od toga je ima 50.000 studenata, što je baš dosta. Pogotovo je se meni sviđa, a saznali smo od Laure, koja je Španjolka, zna priču. A u Granadi je običaj da skoro u svakom lokalu, kada naručite piće, dobijete takozvani tapas, to je ono neku vrstu klopicu koju oni pripremaju. Ovdje smo dobili neki sandvičići sa piletima. Izgleda baš dobro. Peti oktobar, Granada, krećemo, idemo na Sierra Nevada, to je čuveno skijalište, tj. Planine, ali ujedno skijalište pored Granade. Posle dva, možda jača meseca, suve klime i žutila i pustare i kamena, napokon malo vegetacije za nas.
Gara. To je ovde u španske obale, većinom su sve pečene plaže, a ovde su stenovite stene, to treba da je dobro za ronjenje. Mare je spreman da roni na ono što je Rumunija. To je to vreme, nešto kila, malo prska kiše, malo sije sunce, ali toplo, 27-8 stepeni, ako ne više. Sinoć je bilo jako lepo sa celim svetionikom koji se vrteo i osmatra čak i nas ovdje nas osvetljivo. I sad smo spremni, idemo dalje. To je, ne znam da li nam je nestao internet, da ne dužimo priču. Idemo do najbližeg grada. Da ih čekiramo da li internet radi i onda pićemo dalje. Isto, ostavimo, da. Obala, cenovita, uživamo. Ovom produženom letu. Voda 24 stepena, taman, lepo, malo duva, pa kad izađeš ono, ali baš za kupovine, dobro. Sve se promenilo u ovih nedelju dana, od pejzaža, ljudi, hrane, valute i pića. Moramo priznati da nije bilo teško da se naviknemo na Španiju i sve njene finese. Ako vam se sviđa ova naša pustolovina, bacite like, share ili subscribe. Za one bliže nomadskom životu, tu je i Patreon, gde donacijama možete da pogurate kuću na točkovima još koji kilometar. Vidimo se sledeće nedelje.